Gospodine Toliću, u poslednje vreme, kad se čovjek malo bolje razmisli, možda je bolje da ne radi nego da radi. Kada radi, onda ima onih naučnika koji stalno nešto kritikuju. Kada mi to pratimo, oni kažu da mi navijamo za vas i tako dalje. Ja želim da se bavim faktima, kao što vi nastavite da se bavite konkretnim poslovima i da sledite projekte. Mi smo ovde, evo ga, negde oko 9:30, danas je 4. septembar, u parku smo, vaše aktivnosti su ovde nastavljene. Da, javne ličnosti su izložene javnosti i obično su krivi. Da li rade previše ili rade premalo, ali obično su oni krivi. A što se vas tiče, ja bih navio za rad. Dakle, vi trebate pratiti rad normalno, korigovati sve što bi korigovala i javnost. Dakle, vi trebate biti oko javnosti, tamo gde smo pogrešili, ispravit ćemo ono što nismo dobro uradili, opet ćemo ispraviti ono što smo dobro uradili, izdržat ćemo pohvale, je li tako? Evo, javio se vam da semafor ponovo ne radi. Da, eto, taj semafor koji još uvijek u tom probnom radu zadaje nam puno problema, ali mi svakako kao firme dobijamo svoje zadatke početkom, odnosno krajem neke prethodne godine i za narednu godinu mi uvijek imamo zadate programe, to rade odbornici, to je naša obaveza prema građanima i ja bih želeo da svi te programe ispunimo, kažem, i zbog građana, i zbog odbornika, i zbog neke zakonske obaveze, tako da sam ja uvek zadovoljan i mnogo zadovoljniji kada nešto uradimo, čak neke to i više nego što treba, neke i više pohvala, ali da se radi.